Dobro večer, poštovani gledalci, ja sam Dejan Jelača. Osmu sezonu otvara čovek čije mišljenje žele da čuju i vlasti opozicije i pozorišni konzervativci i avangarda. On ima svoj stav i iznosi ga bez zadrške. Njegova politička i pozorišna biografija imaju nekoliko važnih dodirnih tačaka. U obe je hvaljen i osporavan, ali uvek je birao isti put. I ostao svoj, jedinstven i dosledan. Gost 30 minuta, reditelj Ljubiša Ristić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. E, sad, evo, ja moram, eto, malo ćemo pre nego što krenemo o pozorištu i nekim lepim stvarima koje se dešavaju oko KPGT i oko Buhe i tako dalje. Jeste da eto, prosto, uvek kad kažem, evo, opet sam se pripremao za emisiju i onako čitam razne stvari, razne intervjue, razne komentare na vaš rad, na vaš život, na sve što se tiče vas i čini mi se da nema čoveka u Srbiji, a možda ga ima, tu me ispravite, da nije u isto vreme toliko bio hvaljen, a sa druge strane toliko bio osporavan. I to mi je bilo uvek interesantno što se tiče vas. Tako da, eto... Kaže se to tako, kaže se kontroverzan. Ja čitam već 40 godina da sam kontroverzan. Nikad nisam razumeo koja je verzija, koja je kontroverzija. Ali uglavnom, to o meni ne govori mnogo, pošto ja uglavnom idem pravom linijom, a ovi što mene čine kontroverznim i komentarišu moje kontroverze, oni ovako idu malo desno, malo levo, malo desno, malo levo, pa kad se mi sretnemo na tom putu, onda sam ja verzija, a kad oni malo skrenu, onda sam ja kontroverzija i to stalno tako. Tako je najlakše u stvari. Umjesto objasniti o čemu se tu radi, to se otpiše, kaže, kontroverzno. E, tako sam ja kontroverzni reditelj već 40 godina. I tu vas vezuju. Ali stalno ima tako tih naslova i to je meni uvek zanimljivo. Uvek počinju intervju sa nečim što je kontra, ili uvek počinju se uvek je taj neki epitet koji je u samom startu. Koliko mene napora košta moj DNA da ja postignem taj status kontroverzni. Ali, zamislite ovi dosadni što uopšte nisu kontroverzni. Pa niko ništa o njima ne piše, pa niko o njima ništa, nema dilema. Ovako ja moram iz dana u dan da podgrevam svoje kontroverznosti da bi bio u pažnji javnosti. Pa to je, javni život je to zapravo, jel? Ne, jeste. Kako kažu, neka se piše pa makar i loše. Dobro, to je... To je, pošto si ti u Americi, pošto ti tamo znaš tradiciju Hede Hopper i svih ovih trač veštica iz Hollywooda, iz Herstove štambe, ti znaš da je važno da se nešto priča. Šta se priča, uglavnom, ne obraća pažnje. Uvijek je važan taj naslov. To je važan naslov. Ko ima vremena da čita ovo dalje. Tako da sam ja kontroverzan u naslovu i time smo završili posao. A posle mi pričamo ove druge stvari. O lepim stvari. Koje zanima one koji čitaju iza naslova. Tako je, koji se pomere od nas. Dobro, ovo je bilo malo na svoj račun. Tako je. E, ajmo na neke lepe stvari. A to je, Buba Uhu je opet, mislim, fenomen, ja sam govorio nekoliko puta i stalno spominjem u mojim emisijama kad mi neko dođe da je zaista fenomen. Ali od nekih lepih stvari, a to je, da li je u stvari istina da je Nikola Simić imao tu jednu veliku želju, a to je da Buba Uhu i dalje živi posle njega i da vam je to i rekao, je li tako? Ne samo to. Ne samo to, on je imao panični strah da će Buba biti skinuta, pošto se njemu približavao kraj, on je bio fatalno bolestan, ležao u bolnici. I mi smo se čuli i pričali, ja sam mu stalno... Svi smo pokušavali da ga ohrabrimo i tako dalje. I on je... Znate, s tim bolestima je uvek tako najđe faza kada se čovjek malo oporavi, pa se mi svi ponadamo, pa onda opet bude loše i tako dalje. U tim oscilacijama, u jednom trenutku, mi smo bili Rada Đurić i ja na probi u KPGT-u i onda on razgovara s Radom telefonom i kaže daj mi Ljušu. Ja uzem telefon, on kaže Ljušo, molim te, prijavi se.
rekao, gdje da se prijavim, Nikola, prijavi se na konkurs. Koji konkurs, Nikola? Na konkurs za upravnika Jugoslavenskog dramskog. Šta ti, Nikola, si normalno, šta ću ja tamo? Niti ja njima trebam, ni to, ni meni. Ne, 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 to je važno. Nikola, što je važno? Važno je ozdravi čovječe, dođi da radimo. Pusti to sad, pusti konkurse. Ne razumeš, nije, to je važno, ti moraš da se prijaviš tamo, jer oni će da skinu bubu. Ja se sledim. Razumem šta mi čovjek kaže. Ma kaže, ma ne, Nikola, šta ti je, mislim, neće, pa nije, ma kak, ne znam šta da kažem, u stvari. Kaže, prijavi se, molim te, prijavi se, molim te. I tu završimo razgovor, to je moj posljednji razgovor s njim. Posle 10-15 dana je on umro. I prođe mjesec, dva, komemoracija, lepi govori, Bog zna šta, svi mi tamo izgovorimo šta ima da izgovorimo, prođe mjesec, dva, oni zakažu upravni odbor, ne sačekaju da predstava sama odumre, pošto Nikole nema, pa ne mogu da je stavio na repertoar, ne sačekaju da predstava sama od sebe lagano odumre, kao što bi to bio u krajnjoj liniji red, ako već hoće to. Ne, slavodobitno, upravni odbor, skida se buba uhu s repertoara. Konačno su pobedili, posle 44 godine uspjelo im je da se otara se bube uhu. To je jugoslovensko dramsko, šta da se radi, tu nema pomoći. To je tako... Je li to objašnjenje? Pa jeste, pa jeste. Jugoslovensko dramsko. Pa jeste, to je tako mesto, šta da radi čovjek. Ja sam napravio svoju diplomsku predstavu i posle toga sam tri puta počinio probe u tom pozorištu, uvek su mi skinuli posle prve probe s repertoara. Jel da? Da, moralno-politički nepodoban da režira delo revolucionarnog pisca Miroslava Krleža u Srpskom dramskom pozorištu, na primjer. Ili, ne može da skida se s repertoara uvek zeleno od Ace Popovića, zato što je Mlađa Veselinović video Acu Popovića na prijemu u američkoj ambasadi, znači pisac je sumnjiv, znači skida se s repertoara. Ili, Bertolt Brecht, to je dobri čovjek iz Sečuvana, dođe čovjek jedan, nije važno sad, na umetničko veće, uopšte nije član pozorišta, glumac jedan čuveni, dođe i onako pravo iz Madere i malo mamuran, kaže šta taj Brecht, pa to nikad u Beogradu nije išlo, to ne može, to nema, to, i skinu se pretvara dobrog čovjeka i sečuvan. I to je moja istorija s tim pozorištem za 44 godine. Mnogo ste imali lepu saradnju. Da, da, to je nikad više nisam u to pozorištu režirao, ali oni su sve vreme igrali bubu uhu. Imali muku šta da rade s tim. Jer ta buba uhu je onako jedna neprijatna stvar. Prvi godinu dve se igrala 15 puta mesečno. Za prvu sezonu 100 i ne znam koliko puta. Za drugu sezonu još 100 puta. I onda posle godinama na velikoj sceni milion ljudi je gledalo i nikad nikakva reklama, nikad ništa. To je uvek predstava koju ljudi idu da gledaju Nikolu Simića, Laneta Gutovića, Voju Brajevića, sve te divne glumce, Rado Đuričin, Branko Petrić, pokojnog Bobišu Đurića, Zoricu Šumadinac, Morisa Levog, Marka Todorovića, Cigu Milenkovića, svi oni to igraju godinama, prolaze decenije, neki od njih napuštaju predstavu, ulaze mlađi glumci, ne znam, mladi glumci ovi, znaš koji su mladi glumci? Da, znam. Aleksandar Berček, pa onda Irfan Mensur, ti mladi glumci polako ulaze u bubu, nema više Bore Stjepanovića, on je otišao i tako dalje. I onda to se nastavlja, to je tako jedna stvar koja više nema veze sa mnom. Oni mene više nikad ne zovu da držim probu, niti da nekog glumca spremam, niti da ubacujem. Ja tamo ne sam duđem u to pozorište decenijama, jel? Oni to sve rade bez mene i u stvari pozorište ne zna šta da radi s tom predstavom. Glumci koji igraju ne daju predstavu, grizu, zobima i noktima se drže za predstavu. Nikola Simić, kada se iscepaju kostimi, naravno oni donose kuće kostime, kad se dekor iscepa, on nađe neki sponzor pa poprave dekor, pozorište ne pada na pamet da to radi. Predstava se igra stoti put. Oni kao da su čekali da skinu. Jeste, moja diplomska predstava je održana u stvari na 104. predstavi iste te sezone. Jer sam ja rekao da ja, ukoliko, kad sam rekao da ću diplomirati, oni meni kažu ti hoćeš da diplomiraš, pa zato hoćeš da se igra predstava. Oni su htjeli da odlože premijeru. Glumci nisu verovali da to valja. I da to ne igra se 7. juna, 71. nego na jesen, negde pa kad bude.
Ja sam rekao, ja nemam šta, to je gotovo, ja nemam šta da radim više, to je završeno. Oni kažu, pa to neće niko, to mi se nije smešno, ne znam šta ovo ono. Ja kažem, pa dobro, ti hoćeš da diplomiraš, pa zato nas teraš da se brukamo. To je bila rasprava na generalnoj probi, na kontrolnoj probi. Ja kažem, u redu, ja ću da zovem komisiju na 100. predstavu. Neću pre toga da zovem, ako vi mislite da ja hoću da diplomiram, pa da vas brukam. Ne, oni kažu, a, smeju se, svi kaže, pa ti nećeš nikad diplomirati. Pa ako ja neću diplomirati, onda neću se bavim ovim poslom, onda sam ja pogrešio. Sve je to u redu. Sve bude kako treba, na premijeri publika udara nogom o pod, a oni misle da publika protestuje nešto. Glumci izbezumljeni iza scene, meni govori, šta je, što galame, što viču oni, šta viču oni. Moja majka za mnom nije dobila srčani udar u publici, misleći isto da publika protestuje nešto. Publika divlja potpuno na premijeri, istrči na scenu da ih grli i ljubi posle premijera, oni ne znaju šta se događa, nije im jasno. I da, tako se to igralo. Prođu godine, sve se tako završava, ali oni se brinu o predstavi. Glumci drže predstavu. I ta predstava, jesam ja nju režirao, jeste moja diplomska predstava, jeste ona neobična, jeste drugačija, ima 1000 objašnjenja zašto je ona igrana 1600 puta, ali najvažnija stvar jeste to da su glumci se borili do smrti za nju. Eto, prosto kao što kaže ta rečenica, Nikola se borio za tu predstavu do smrti. I bori se i posle smrti. I mi smo imali obavezu, Rade i ja, zapravo da odmah iza toga bilo potpuno jasno. Samo smo se pogledali i bilo jasno da moramo da skupimo glumce koji mogu da zamene te glumce koji 44 godine to igraju i da napravimo Bubu ponovo. Tako smo mi sad prošlog leta radili predstavu ta dva meseca i 7. juna na godišnjicu premijere koja je bila 7. juna 1971. godine održali novu premijeru. Bili su nam tu i Rada Đuričin i Branka Petrić i Vlasta Milisavljević. Radovali se zajedno s nama po novom rođenju Bube i od tada smo igrali 50 puta. Da. Sad ćemo igrati u Sava centru. To je sledeće. 1650. put. 1650. put. Ali, kaže, na velikoj sceni Sava centra, evo sad ste rekli, 22. februar, se naće 1650. izvođenje Bube u uhu. I, kažete, negde poziv je došao onako neočekivano, ali sa nedvosmislenim obrazloženjem. To ste negde na konferenciji, čini mi se, za novinare i rekli. Zvali su vas ljudi iz Sava centra? Da, to je inicijativa Sava centra. Dobro. Jeste, Sava centar, oni su zvali i rekli, mi smo razgovarali i zaključili da hoćemo da na velika vrata vratimo pozorište u Sava centar. A kako je pozorište u Sava centru napravljeno na novu godinu 84. godine, sa tajnom Crne ruke, onda smo mi mislili da je dobro da se vrati bar delom ista ekipa sa Ristićem i da se napravi Buba uhu jubilarno 1650. put u Sava centru. Mi smo tada na novu godinu 83. na 84. napravili tajnu Crne ruke. Da. I ja to sada pričam stalno. Ta predstava, ta prva velika pozorišna predstava u Sava centru, koja je bila produkcija u Sava centru, je počela na jedan neverovatan način, u stvari. Na praznoj sceni Sava centra velikoj, 4000 ljudi u sali, klavir Steinway i za klavirom jedna devojčica od 18 godina. Svira klavir u jednoj haljini iz 1900. godine, dok publika ulazi i puni salu. Kad se napuni sala, lagano se gasi svetlo, a devojčica koja svira za klavirom ima 18 godina i zove se Margita Stefanović. Magi, koja će biti posle ikona beogradske rock scene sa EKV-om, je devojčica koja svira klavir u tajni Crne ruke i ko repetitor je uči glumce. Ona je velika pijanistkinja bila, ljudi to malo znaju. Izlazi na scenu Rada Đuričin i pozdravlja publiku i čestita im novu 1900. godinu. Počinje 20. vek, počinje vek
vere, ljubavi, nade, počinje vek u kojem će biti sve u stvari. Iza nje dolazi Snežana Mikšić na scenu, njih dve zajedno pevaju o tom novom veku, punom ljubavi, vere i nade koji dolazi, a mi pravimo predstavu o atentatima i o političkim ubistvima. O Aleksandru Obrenoviću, o Francu Ferdinandu, o Solonskom procesu, o Apisu, o 14. godini, o svemu tome. To radimo 84. na Novu godinu. Sljedeći koji izlazi na scenu je Ljuba Tadić, kao Nikola Pašić. I on priča o Apisu, o svom dedi, o Apisovom dedi, o Srbiji, kako izgledala tada. I tada smo mi napravili predstavu koja je govorila o svemu onome što će se desiti. U toj predstavi je bilo sve. Mi smo igrali 14 puta tada, svaki dan po 2 puta, do kraja te sljedeće nedelje, prve nedelje u 84. godini. I zato je Sava centar rešio da nas pozove da nastavimo tu tradiciju. Sljedeće godine mi smo igrali Karminu Buranu tamo. Tako je, da. To je bila ogromna jedna predstava sa 350 ljudi na sceni, sa svim mladim beogradskim glumcima, najboljim i najinteresantnijim u to vreme. U Tajni crne ruke su igrali Branislav Lečić i Svetozar Cvetković i Tanja Bošković i Ratko Polić i Inga Apel. Bili su glumci iz Beograda, Zagreba, Ljubljane, sa svih strana. Već u Karmini Burani su tu naravno i Ljilja Blagojević i Mira Karanović, isto i u Tajni crne ruke i Ljudmila Lisina i Maja Sabljić i da ne pričam ko sve, opet naravno Svetozar Cvetković, opet drugi. I to je bila takva jedna, to je bio KPGT u to vreme, jel? Uh-huh. Iz cele Jugoslavije, glumci. Mi smo te dve nove godine igrali te dve ogromne predstave u Sava centru i dokazali da je Sava centar najveće i najlepše pozorište u Srbiji. Tada, uh-huh, možda i Jugoslaviji u to vreme. Da. I to je nešto što je kasnije, bile su tamo i druge predstave. Ja sam tamo dovodio iz Splita predstavu, na primjer, Tjardović sa Borisom Dvornikom i Zdravkom Krstulović. Ivo Tjardović, Život i vrijeme, to je jedan veliki musical bio. Pa smo igrali predstave iz SNP, iz Novog Sada, Kralja Lira, opet je Ljuba Tadić igrao, pa Potrazi za izgubljenim vremenom, veliku koreodramu, Nade Kokotović, pa ne znam, operu Don Carlosa i tako dalje. Znači, imate iskustvo sa scenom? Jeste, Sava centar je nešto što treba koristiti. Ta priča o Beogradu koji nema publiku, koji nema kriza, pozorišta, sve su to gluposti, ima dobre predstave, loše predstave, ima veliki, odlični glumci koji mogu da igraju ono što publiku zanima i Sava centar je nešto što pripada Beogradskom pozorištu i ja mislim da je davno već trebalo da Sava centar bude nešto drugo sem kongresni centar i mesto za ove koncerte ovih zabavnjaka, narodnjaka i svih, uh-huh, ostalih stvari. To pripada pozorištu i Beograd mora da se izbori za Sava centar kao pozorište. Uh-huh. Svi veliki gradovi na svetu imaju ta pozorišta koja imaju 4000 mesta. To je Metropolitan u Njujorku, to je Teatro La Fenice u Veneciji, to su velike, velike opere, velika pozorišta. Jeste Sava centar moderno zdanje, ali nije ni neakustično, nije ni nemoguće tamo sve to može, samo treba to napraviti kako treba i bit će u redu. Tako. E sad, pravite neku posebnu scenografiju, čini mi se, za Bubu, je li tako? Pa moramo da povećamo, zato što je ta scena mnogo veća nego scena na kojoj mi sad igramo Bubu. Dobro. Tako da smo napravili istu tu scenografiju, samo ponovo, jel? Dobro. Ponovo. Naravno, mi smo jedna sasvim siromašno pozorište bez dotacija i tu računamo na to da ćemo moći da od prihoda, od ulaznica, zajedno sa Sava centrom napravimo tu novu scenografiju. Eto, tako, to je to. Inače, scenografija je, nju radi Nemanja Petrović po scenografiji Vladislava Lalickog, koji je to napravio, isto kao što smo to skupili kostima, ne onako lepih i pravih kao što je Vanja Vukić Žižić napravila to 71. godine. Nemamo mi para za to, niti sponzora, nego što smo uspjeli da sa našom prijateljicom Zdravkom Kolijer napravimo kostime koji liče na Vanjine kostime, ali možda ćemo sada, ja baš sa Vanjom ovih dana treba da se vidim,
pa da se dogovorimo da i ona se uključi da nam pomogne, da napravimo blistave kostime kakvi su bili njeni. Eto, to je, to je to. E sad, imamo, Bubu imamo, ja mislim, tri veterana, da kažem, koje će igrati tu od početka, pa, je li tako? Jeste, mi gledamo da, tako se na vreme, sa njihovom, naravno, saglasnošću, uključimo i Radu Đuričin, i Branku Petić, i Vlastu Velisavljevića u predstavu. I ima, neću da otkrivam način na koji ćemo to uraditi, ali nekad će on igrati i celu predstavu, a nekad će samo učestvovati u predstavi na drugi način zajedno sa ovim... Igraću u Sava centru? Pa... Vidjet ćemo još, evo? Iznenađenje. Nije iznenađenje, još pregovaramo. Dobro. Biće u redu. Dobro. Kaže Vlasta, baš to mi je simpatično bilo na konferenciji za novinar. Kaže, nije čudo što je među mladima, a samo se pita zašto ste mu našli alternaciju. Da, jeste. Mogu je onda nastaviti to da igra. Mogla i Rada, mogla i Branka. Jeste. Ali eto, mi smo htjeli da imamo potpuno mladu podelu kakva je bila 71. godine, jel? Svi ti glumci koji su tada igrali, među njima su glumci srednje generacije bili, eto, baš samo Rada, u stvari ne Rada, Rada je Nikola, Rada, Branka i tako dalje, Vlasta bio malo stariji, Marko Todorović je ta generacija, Moris Levi, ostali su bili svi početnici, tek su došli u pozorište, ako su bili godinu dve u pozorište. Boja Brajović i... Lane je igrao, to je pre toga Omera i Merimu, šta je igrao nekako, D3 uloge, nije on, Bog zna šta je igrao pre toga. Boro Stipanović isto tek je došao s akademije. I tako da, to su, eto, posle to sve postali takvi veliki, čuveni, fantastični glumci, ali ima i Buba nekog udela u tome. Ima Buba igrati svako drugo veče jednu predstavu, to glumca čini sposobnim treningu. Kad ima toliku količinu predstava u nogama, glumac je suveren, siguran i tako dalje. Razvija se. I to je jedna stvar koju sam ja naučio na Bubi Uhu, a to je da se treba boriti da predstava ide i da se igra godinama. Mi smo tako igrali Oslobođenje Skoplja 750 puta po celom svetu, ali smo se uvek borili da predstava preživi, da opstane. Pa smo tako igrali Sumnjivo lice iz Subotice, na primjer, preko 25 godina. Ja, pošto nisam nikad bio u pozorištu, ja sam se uvijek borio da te predstave opstanu, da one se produže, jer to je za glumca ključno. Ja sećam u Sloveniji, uvijek sam razgovarao sa glumcima, oni imaju taj blesavi austrijski abonmanski sistem, nemački. Oni na početku naprave premijeru, unapred imaju abonman. Publika je kupila karte za 28 predstava ili 43 ili 16, nije važno. E, već dolazi druga premijera, ova se skida s repertoara. Da. I oni skoro nikad, jednom u 10 predstava sljedeće sezone, ponove tu predstavu. I glumac je napravio fantastičnu ulogu koja nestane. Nema je. I taj glumac, on mora ponovo da napravi neku takvu ulogu da bi opet... Jer glumac živi dok živi predstava. Uloga postoji dok se ta predstava igra. Posle toga nema više. I to je sudbina velikih glumaca kao što je Boris Kavaca, kao što je Ratko Polić, Milena Zupančić, Brane Grubar. Ti veliki glumci u Sloveniji, oni svake godine moraju sve iz početka. A to je osobina provincije. Uvek sve iz početka. O tome ja sam uvijek govorio, vi ste provincija. Vi niste u stanju da održite da vaša predstava živi, znači vi ste provincija. Morate sve iz početka, uvijek iz početka. Samo u provinciji sve mora iz početka da se dokazuje. Ja sam zato kontroverzni reditelj. A to je sigurno. Ja živim u provinciji. To je sigurno. To je 100%. Nego uvijek ima tog repertoarskog pozorišta, ima ono kad se predstava igra po ugovoru, pa se igra 2-3 mjeseca već, pa se skida sa repertoara, bez obzira, evo znam šta rade, na primjer, u američkom pozorištu, bez obzira da li se prodaje dobro ili ne. I to mi je uvijek bilo interesantno. Zašto ne igramo još? Američko pozorište, to je i komplikovanija priča. Ja se sećam pre 20-ak godina, kad smo mi bili u Americi, kad smo igrali. Mi smo igrali Oslobođenje Skoplja na Off-Broadwayu negde, to je bilo 82. godine. Ja se sećam tada razgovora sa njima, oni su bili u panici. U panici jer se na Broadwayu, na ovom velikom Broadwayu komercijalnom, događalo jedna čudna stvar.
došli su ljudi da peru pare na Broadway, trgovci žitom iz Minneapolisa, i finansirali su mjuzikle. I to su prijavljivali kao non-profit. I nisu plaćali porez na te pare. I oni su to radili i onda, kaže, musical naprave ili neku veliku dramsku predstavu, bude veoma uspešna, bude fantastična, počne da donosi pare. Čim počne da donosi pare, oni skidu s repertoara. I svi ostaju bez posla. Glumci, tehnika, kuća koja je izdala salu, zato što ovim trgovcima žitom iz Minneapolisa ne odgovara, više nije non profit, jer počne da donosi pare. I oni skidu s repertoara. Ja se sećam, Joseph Papp i ovo društvo tamo koje su bili na Broadwayu, koji su to vodili, sve te stvari su organizovali, proteste glumaca njihovog sindikata, Equity-a i tako dalje, protiv te prakse da ljudi koji nemaju veze s pozorištem ulaze pare u pozorište i čim počne donosi pare, oni skidaju s repertoara zato što onda moraju da plaćaju porez na te pare. To je bilo, na primjer, eto, 80-ih godina, jedna potpuno kontroverzna priča, blesava. Ali ovo o čemu ti govoriš, to su ove, to je taj haos koji je na Off-Broadwayu, na Off-Broadwayu i tako dalje, gde je zakupljena sala za... Za određeno vreme i uvek se pitam... Četiri nedelje i više, čao. Ja sam jedna predstava, baš gledam na ovoj repertorsko, jedno isto pozorište, ali su igrali isto predstave po tom nekom ugovoru, jel? I to je nešto, 2-3 meseca traje. Redovi su bili za tu predstavu. Da. Ja se posle pitan, zašto ste skinuli ovu predstavu? Nije mi jasno, zašto je... Ne, pa to je, tako je ugovor trajao. Toliko je trajao ugovor. Da. I to je ono što jeste, kažete. A oni imaju i druge stvari, mislim. Oni, na primjer, dok se igra predstava, oni glumce plaćaju trećinu onoga što ih plaćaju kada se predstava radi. Mm-hmm. Postoji equity minimum, postoji taj minimalni honorar koji mora da plati producent članu udruženja, članu sindikata glumačkog. I dok se radi, pa ja znam kad sam u Australiji radio. I oni meni kaže, mi sad imamo, ne znam, 400 australijskih dolara nedeljno, jel? Da. Dok mi radimo, predstavu 2 meseca, dok smo radili za Adelaide Festival, za Sydney i tako dalje. Ali kaže, posle toga moramo, kaže, tražimo posao. Zašto? Pa posle toga igrate predstavu. A ne, kaže, kad igramo predstavu, onda imamo, kaže, 100 dolara nedeljno od predstave. Pa kako to? Pa kaže, zato što se predstava igra nekoliko sati uveče, a ima ceo dan, neće da nas plaći za ovo preko dana. Kaže, oni, mi tad moramo da probamo drugu predstavu, po drugom ugovoru, ili da radimo u baru, ili da radimo nešto treće, da bi preživeli. Mislim, najveći balet na svetu, New York City balet, koji je osnovao Balanchine u svoje vreme. Ja sećam Nada Kokotović, koja je bila njegov lični asistent godinu dana tamo i nije htjela da ostane tamo, da bude direktor tog New York City baleta. Ona mi je pričala o tome kako ti najfantastičniji plesači na svetu, jel? Te balerine i ti plesači, njih 100, im plaćeni su 11 meseci godišnje. Onda imaju godišnji odmor mjesec dana i oni nemaju da plate ni stan, ni hranu, ni ništa. Moraju da rade neki drugi posao tih mjesec dana da bi preživjeli. Eto, to je to. To ovi naši glumci ovdje uopšte ne razumeju. Oni misle da je ovdje strašno. Oni ne shvataju šta, kako ovi kad s polja dolaze i kažu, pa vi imate pozorišta, imate plate, imate stalne angažmane, imate godišnje odmore, imate sve to. To nigde na svetu ne postoji. Postoji u Nemačkoj, koja je užasno bogata, postoji u Rusiji koja to od uvek radi, postoji u ovim nekim istočnim zemljama sve manje, a Boga mi sad vidim da će i kod nas da uhinu polako. Kod nas se sprema privatizacija pozorišta. Jel da? A, pa ti ne znaš, ti si u Americi. Dobro, a šta? Ti ne pratiš. Šta će se desiti sa KPGT-om? Pa ne može kad je to privatno, kako će se privatizirati? Šta se dešava sa KPGT-om danas? Evo, znam... S KPGT-om se dešava to da nas izbacuju svakih mjesec, dva iz pozorišta. Ponekad pretereće sa policijom da nas izbace, pa onda ne, pa nas izbacuju, pa odustaju, pa nemamo struju, nemamo vodu, zima je, publika kuka da je hladno, ali nemoj igrajte, nemoj da ne igrate i tako dalje. Ali, pa izgledam da nas ostavljaju sad malo na miru, da ipak radimo, jer da nemamo nikakvih dotacija, nikakvih para, ničega, šta zaradimo, zaradimo, ali
bar neće da sruše to tamo, tu u šećerani. Jedno vreme su imali ambiciju da to... A i to su hteli, pa kako ne, da se to sruši pa da se tu naprave, ne znam šta, kazino ili neki stanovi, ne znam šta, neke vile, nemam pojma. Ali ništa od toga, prosto zato što, sada nije aktuelno rušenje šećerane, sad je aktuelna privatizacija Jugoslovenskog dramskog, te 212, Beogradskog dramskog, pozorišta na Terazijama. To će biti sledeća velika tema, evo, otkrivamo tvoje emisije. Ajde, pa dobro, evo, izbori su bliže, tako da će i to biti tema. A, nema veze to s izborima, to ima veze sa grupama privatnika koji su ta pozorišta već privatizovali, ali oni to hoće sad i da formalizuju kao svojinu. Jel da? Jeste, ali tu se radi pre svega o zgradama, radi se o placevima, radi se o centru grada, o konjukturnim stvarima. Nema to mnogo veze s pozorištem. Da. I tu je najviše na udaru Jugoslovensko dramsko, tu postoji jedna velika ambicija i vrlo snažna grupa koja se organizovala da dokaže da pozorište ne može da opstane, da para za pozorište nema, da ako neka strana banka ne finansira ulaznice, ljudi ne mogu ni da kupe karte za ulaznice, pa se onda prave redovi od 100 metara, pa se to slika po televizijama, kako eto, jadni ljudi stoje u redovima da kupe jeftine karte, jer to sponzoriše neka banka. To je sve da se dokaže da pozorište kod nas ne može da opstane. I da pozorište kod nas treba da se pusti niz vodu, jel? Kao što je puštena privreda, fabrike, ove fabrike koje su pravile tenkove, avione, helikoptere i sve žive druge stvari, da to sve se pusti niz vodu, zarđa i da to neko privatizuje za 5 dinara. Jel? E, tako treba preuzeti sada te zgrade u koje je država uložila ogromne pare, Jugoslovensko-dramsko, Atelje 212, ne znam, Terazije i tako dalje, sad to neko treba da spasava. Jer to će da propadne, jel? Pa onda sad neko treba da bude divan i ljubazan i da to spasi i da to uzmi i stavi u džep. To je sad na dnevnom redu, to ćemo imati, taj film ćemo gledati sljedećih godinu, dve. I sad ja ne znam tačno kako će to da se završi, ali nešto mi je jako sumnjivo. Vidim da su ti ljudi koji se time bave vrlo onako skloni da podrže vlast, da kaže sve lepo što treba i da se angažuju sada u jednom potpuno suprotnom pravcu od onog kojeg su se angažovali do sada, da bi postigli to što treba postići. Tako da mi koji smo izvan toga, koji ne pripadamo tom sistemu kulturnom kod nas, jel, koji, evo, 40 godina se ne menja, uvek isti ljudi vladaju time, našim pozorištima, našim kulturnim životom i tako dalje. Nema veze kakva je vlast, ko se menja na vlasti, ko ide šta. Uvijek su to isti ljudi koji tim upravljaju. Sad gledam ovu fazu u kojoj od tog grupnog vlasništva se sad prelazi na privatno vlasništvo naših kulturnih institucija. Sutra će i Narodni muzej vjerovatno privatizovati kad ga otvore. Muzej savremene umetnosti isto. Vidim da svi ovi najveći naši intelektualci po ovim umetničkim akademijama, moji studenti mi pričaju kako je tamo, drže predavanje i pljuju, na primer, ne valja ta izložba ruske avangarde, tu baš nema Maljevića, ima nekoliko crteža, ne znam šta. Ne sme ništa ovde da postoji, ovde mora sve da se niveliše, da se sve učini neegzistentnim. Ovde nema ničega što ima neke veze. Na izložbi ruske avangarde prikazuje se zbirka Ljubomira Micića. Ko li je taj Ljubomir Micić? Šta je taj Zenit? Odakle njima veze sa Maljevićem, Kandinskim, sa celim svetom, sa Evropom još 22. godine? Kakve to, gde to sme da postoji? To ne sme ni da se prikazuje. Dakle, kako to, kad mi tek idemo u Evropu, mi nismo nikad tamo bili. Šta, Ristić igrao na kulturnoj predstavnici Evrope 88. u Berlinu 14 dana? Ma ne, to nije bilo. Mi ovde počinjemo iz početka. Mi se kandidujemo za kulturnu predstavnicu Evrope, Beograd, jel? To da smo mi osnivali kulturnu predstavnicu Evrope u Amsterdamu i gde smo bili Danilo Kiš i ja 87. godine i 88. gde smo igrali u Berlinu zajedno sa Royal Shakespeare Company i sa Kantorom. Jedina tri pozorišta koje su tada igrala su KPGT i ta dva pozorišta, jel?
na kulturnoj prilici Evropa 78. To ne postoji. Mi nismo nikad bili u Evropi. Nas dolaze odande da nas uče sa svim stvarima. Jel? Sve. Kako se recikliraju napuštene fabrike. Pošto mi to ovde nismo uradili. Ne postoji šećerana već 20 godina. Ne. To sad dolaze da nam drže predavanje o tome da nas uče. Iz Belgije, Holandije, iz Nemačke, iz Austrije. Ovi razni... stručnjaci za to, pošto mi to ne znamo. Oni dolaze da nam se uče modernom baletu, jel? Uče nas modernom pozorištu, objašnjavaju nam kako se igra na otvorenom. Ja sam u Holandskom pozorištvom institutu držao predavanja holandskim umetnicima, na primjer, ne znam, 92. treće godine o site-specific teatru i o svim tim stvarima. Onda smo radili sa Doc Troop, najvećim site-specific teatrom na svetu, jel? Kod nas u Šećerani i sve, ali nas sad ovde dolaze da nas uče tome što smo mi njih učili pre 20 godina. I to je stalno tako. Jer ovde ne sme ništa da postoji. Osnovna ideja, sve zatvoriti muzeje. Ministra koji objavi kulture da će otvoriti muzeje, odmah smeniti. To je bilo s Bracom Petkovićem. Čim je objavio da će da otvori Narodni muzej, Muzej savremene umjetnosti, odmah je bio smenjen. Odmah je otrčao, kažu mi, otrčao jedan urednik jedne televizije i jedna direktorka nekog fonda za izuzetnost. Odmah su otrčali da protestuju u vladu kako taj ministar može takve gluposti da govori da se otvaraju muzeji. I on je bio smenjen u roku 15 dana. Dobro. Tako da, eto, u tvojoj emisiji ima raznih kontroverznih stvari. Dobro, neće, valjda će mi ovo biti, neće mi biti valjda poslednja emisija 30 minuta. Ti si jedan kontroverzni autor. Sad kad se vratim za ono kontroverzni, ali... Pazi, nešto mi je bilo onako šok. Ajde da kažem šok. U najmanju ruku. Ne mogu da... A to su... pojavljivanje vaše u jednom programu, reality programu. A, ovo na Happy televiziji? Tako je. Zovem ja Marića, Milomira Marića, mog prijatelja, 40 godina, kažem, Milomire, ti znaš da mi igramo u Sava centru Bubuhu 22. Jo, kaže, fantastično. Rekao, nemoj ti meni fantastično, nego, jel možeš ti malo da reklamiraš to na Happy televiziji, da pustiš neku reklamu i da u neku emisiju zoveš glumce i tako dalje. Kaže, naravno čoveče, sutra večer u 8 sati se nacrtaj, u 9 sati si u Parovima. On misli da ću ja da odbijem. Kažem, naravno, sutra u 9 sam u Parovima. Ja odem sutra večer u 9 u Parove i tamo sede sve ove ličnosti našeg kulturnog i javnog života, ovi sjajni, sjajni mladi ljudi i stari ljudi i tako dalje, koje svi grde pljuju i ne znam šta rade. Ja njima kažem, slušajte, ja sam na vašoj strani. Ja sam protiv ovih kulturnih radnika što protestuju protiv vas. Jer oni su sve licemeri i lažovi, ali ja sam ovde došao da smenim Marića. Milomira Marića, zato što on tvrdi da je ovo reality. Ovo uopšte nije nikakav reality. Ovo on sve režira, izmišlja, vas nagovara da se tučete, psujete, čupate za kose, padate u nesvet, sve on to smišlja da bi pokazao da je u ovoj zemlji realnost ta... Ja ne znam da se u ovoj zemlji svi svađaju, pljuju i tuku, ja ne znam da je to realnost. Meni to ne liči na realnost, meni to liči na jednu Marićevu ujdurmu zbog koje on zaslužuje da bude smenjen. Prema tome, ovo je... Marićev 5. oktobar. Ja sam došao ovde i vas kao učesnike Parova, znači stanovništvo, pitam ko je za smenu Marića? I tu pola njih je za smenu Marića. A druga polovina je protiv smene Marića. Znači sve kao 5. oktobra. Ali kažem, to nema veze što ste vi pola-pola. Ja sam sad razgovarao sa obezbeđenjem. I oni su mi rekli da su za smenu Marića. Znači, policija i vojska su na mojoj strani. Mi smenjujemo Marića, a Amerikanci i Rusi su od uvek protiv Marića. Prvo to je Mariću i odzvonilo. Gotovo je. I tako sam ja u Parovima 3,5 sata sjajno se družio sa tim ljudima, pričao s njima. Kako su oni reagovali na vas? Ajde ovako, mislim. Odlično. Žalili su mi se na Marića stalno. Jel da? Plakali su neke devojke tamo, kukale su da ih ne puštaju napolju. Napolje oni su potpisali ugovor, moraju da sede tu 5 godina, ne znam koliko. Ja sam njima rekao, ja ne razumijem šta se vi žalite.
Pa vi ste postigli ideal, vi ste postigli utopiju. To što vi živite ovde u ovoj vili, u parovima, to je tobož kao vila, to je jedan studio tamo, u toj bivšoj fabrici obuće gde oni to imaju, to je jedna utopija. Vi živite u komunizmu. Svakome prema potrebama, svako prema svojim mogućnostima. Jel, to je ideal komunizma. Vi imate da jedete, da pijete, da spavate, sve besplatno, sve imate što vam treba. Dobro, zlobnici će reći, nemate baš slobodu da idete napolje kad hoćete, ali i to je cena života u komunizmu. Prema tome, eto, to su bili razlozi zašto sam ja... Bojim se da vas ništa nisu razumeli tamo, ali dobro. Nije tačno, sve su razumeli. Razumeli su? Ma kako da ne? Odlično su razumeli i vrlo lepo smo sarađivali. Oni su gledali, Marić im je puštao im je film o Goranu. Poetske scene sa Enom Begović, sa Šerbeđijom, oni su vrlo pažljivo i ozbiljno gledali to. To im se jako dopalo. I kaže meni Maric sutradan, vidiš, kaže, sve zavisi kako s njim razgovaraš i šta im govoriš. Ako im govoriš kulturno, razumno, mirno, šarmantno, kaže, oni su kulturni, razumni, mirni i šarmantni. Ako divljaš i pričaš gluposti, kaže, oni prave gluposti. Kaže, ja ih stalno provociram, zato oni to rade, kaže, inače, oni su sve neki normalan svet, kao i svi drugi. Eto, tako je to. Mada sam ja na kraju otkrio tajnu tamo, zašto u stvari ja smenjujem Marića. Dobro. A ta tajna je da je on politički nekorektan. On je, pošto sad počinju izbori ovde, on pravi ozbiljne političke greške. On je zvao sadašnjeg i budućeg premijera Vučića u jednu malo gledanu emisiju Ćirilica. A Vojislava Šešelja i mene zove u najgledaniju emisiju Parove. Na tome, to je jedan skandalozan postupak sa njegove strane i on stvarno zaslužio da bude smenjen. I ja sam njega smatram kontroverznim i stvarno mislim da on tu ne treba da ostane. Eto tako, time smo se mi bavili u Parovima, a u stvari, šta smo radili? U stvari, publici... Reklamirali smo mi Bubu Uhu 22. februara, to je poenta bila svega. I to nismo krili uopšte, zvali smo ih da dođu i da oni budu tamo. I uslov je bio, ja sam im rekao, da kad dođu u Sava centar, da stanu u sredinu sale i da ostanu stojeći. Kao Jelena Karleuša kad dođe na Cecin koncert. Znači, stoji u sredini sale i potpisuje autograme fanovima, onda zove obezbeđenje da je oslobodi od fanova. Tako oni iz Parova moraju da stoje tamo, da ih cela publika vidi da potpisuju autograme, jel? I tako će doprineti popularnosti i Parova i Bube Uhu. Ne, to je dobro. Jeste, eto. Da, Bube Uhu 22. februar, ovo ste zapamtili, ja se nadam da jeste. Ovo ne, mislim... Ali ako se ja rasprodaju karte... Mi se vidimo od 22. možda će još igraće se sigurno, igraće se i za toga i u martu, igraće se i u aprilu, a možda i već i u februaru. Ne, u Sava centru. A, u Sava centru? Jeste, i ako rasprodamo ovu predstavu 22. kao što izgleda da hoćemo... Posle ove emisije se rasprodaje sigurno. Ne mogu ja da najavim. Završena. Kad bude ova emisija emitovna, možda je već sve rasprodato i već je zakazana i predstava 23. Ali ne možemo to da najavimo jer ne znam. Ajde, to bi lepo bilo. I ono što kažete malo pre, kažu da ljudi nisu zainteresovani za dobre predstave i pozorište uopšte, a ovaj Buba Uhu u Sava centru. 4000 ljudi, pa... Dobro, neće biti sve 4000, ali nek bude i 2000, mi smo sretni i zadovoljni. Pa, bit će to puno. E sad, znam da volite životinje, pse, koliko imate sad otprilike? Šest, jel? Došetala nam jedna mala crna devojčica pre nekoliko meseci, pošto nam je Madonna, naša prva kuca, umrla. Razbolila se i umrla, onda je umjesto nje došla jedna druga crna mala kuca i onda tako da opet imamo šest. Znam. Ali tako ko se ušunja i ko dođe u dvorište... To je čao u KPGT. To je gotovo. Pa tako i u KPGT dolaze glumci sa sportskom torbom, ušunjaju se i ostanu. Koliko ostanu, posle odu kad im više ne treba nešto. Tako je već koliko godina od 77. u KPGT uvek. Uvek vrata otvorena KPGT-a, to znam i ja, priznajem. E sad, uvek mi je bilo fascinantno da sad ste to u poslednje vreme, a možda i niste, da ste uvek te rezultate sportske, da sport pratite, tenis, da sve znate to šta se dešava, ko šta igra, gde igra, rezultate pratite, ali to i dalje onako ste... Ma, ja ne pratim to što ovi prate, ovo sa Đokovićem i ove stvari, to sam ja pratio kad je on imao 12, 13, 14 godina.
Dobro. Ja sad pratim ovu malu Danilovićku, pa ovog Milojevića, pa ovog Đerea, ove za koje još niko ništa ne zna, a koji će biti veliki šampioni. Koji su dobri, da. Jeste, jeste. Pratim ja, mene interesuje sport, je uvek bio meni vrlo blizak, moji dobri prijatelji su značajni sportisti kao Ivan Ćurković i tako dalje, ali sport je jedna stvar koja se uvek šalim, kažem, kad bih ja o pozorištu i politici znao koliko znam o atletici, ja bih, da bi meni bio kraj. To bi bilo fantastično. Jeste, ako te zanimaju rezultati u bacanju kugle s olimpijade u Melbourneu iz 56. ja mogu sve da ti ispričam. Pa da li je moguće da i to znam? Pa naravno. Pa ja verujem na to, verujem. E sad, KPGT i dalje se igra, i koji su predstave, koji su naslovi sad u KPGT-u? Sad je zima i sad ne možemo da igramo one predstave koje igramo u Ruševinama, tamo i na Otvorenom. Dobro. Čekamo sad Marta da dođe, pa ćemo krenuti. Ali zato igramo sada uglavnom Bubu Uhu i Psovanje publike. Bravo. Jeste, ti si igrao pre koliko godina u Psovanju publike? Igrao sam, Boga mi, pre ima 16 godina. Pa 15-16 godina, da. Ti si bio prva generacija. Prva generacija. A ovo je sada peta. Ovo je peta, znam. Jeste, ja sa svakom generacijom radim iznova Handkeov komad Psovanje publike, to je jedan fantastičan esej o pozorištu, kao što znaš. Sve što treba zapravo da ljudi koji hoće se bave pozorištem razumeju, nauče o pozorištu, sve u tom komadu. I mi to igramo sa svakom novom generacijom i tako dolazi i nove generacije publike i vrlo nas zabavlja i raduje da taj komad stalno obnavljamo, stalno igramo, kao i neke druge predstave koje su gvozdeni repertoar KPGT, kao Richard III, na primer, kao šta ja znam, te stvari koje mi držimo godinama na repertoaru. Glumci se menjaju, dolaze nove generacije, ali važno je da svaka nova generacija ponovo i publike se sretne sa tim predstavama koje su kontinuitet. Uopšte u našem poslu, a i uopšte u kulturi, ali ne samo u kulturnim zemlji, strašno je važna stvar kontinuitet. Važno je da ljudi znaju ko su, a ne znaju ko su i šta su, ako ne znaju odakle dolaze, ne znaju šta im prethodi. Nema budućnosti za onoga ko ne razume iz čega je proizašla stvar. Tako da je to veoma važno, te veze, kontinuiteti, prisjećati se ljudi. Kad je pozorište u pitanju, to je od esencijalne važnosti, jer pozorište postoji samo kad je na sceni, kad se igra. Čim se predstava ne igra, nje više nema. Zato je strašno važno držati tu vezu, kontinuitet iz jednog u drugo. Druga je stvar, film. Staviš rolnu pod mišku ili disk i nema veze. Muzika, partitura je napisana, slika možda bude na podrumu ili u tavanu, pa će izaći napolje kroz 50 godina i postoji. Ali pozorište ne. Pozorište kad se ne igra, ono više ne postoji. Ono je jedna vrlo posebna stvar i zato je u pozorištu najvažnija publika, a ne predstava. Jer publika dolazi da bude zajednica, da bude jedna grupa ljudi koja deli neki svet, neki život, neki pogled na stvari. A to je veoma različita publika nego publika na koncertu ili na filmskoj predstavi ili na izložbi slika. Pozorišna publika je zapravo nukleus, početak ljudske zajednice. To je mesto gde se zajednica konstruiše i rekonstruiše. A mi pravimo predstave i mi koji smo u pozorištu, mi uvek mislimo da je predstava najvažnija i stalno zaboravljamo da je publika u stvari ono što čini to pozorište. Zato je važno kada radimo da znamo odakle smo došli, ko je pre nas, šta smo naučili od koga, kako smo povezali tu stvar, kako smo održali taj kontinuitet. I ja zato veoma volim da govorim o ljudima od kojih sam ja učio pozorište, o predstavama koje sam gledao, jer pozorište samo od toga živi. Jeste, zabeležimo, imamo na našem sajtu, na YouTube-u imamo 50 raznih snimljenih predstava, ali jedna je stvar snimljena predstava, to je više onako informacija o toj stvari, a druga je stvar živa predstava koju prisustvuješ zajedno sa publikom, sa ljudima. To je nešto potpuno drugo. U tom smislu, strašno su opasne ove tendencije zaborava, ove tendencije da se stvari ponište, da se gurnu stranu, da se prećute, da nestanu, jer to je smrt za pozorište. Druge umetnosti mogu da prežive. Ima čuvena priča o Felixu Mendelsonu,
kompozitoru, koji je nervozan zato što kuvarica nije spremila ručak, vikao gde je taj ručak već, otišao u kuhinju i tamo da se naljuti, jer nisu spremili to meso na vreme, nisu doneli, a on se žuri. I onda je video da oni tamo imaju meso umotano u nekakve papire. I te papire razbacane po kuhinji, on uzme te papire i kaže šta je ovo, šta je ovo, kaže. Kakvi su ovo, odakle ovaj notni, šta su ovi papiri, kakve su ovo note, šta je ovo, odakle vam ovo. Gleda čovjek, čita note i vidi da je neka genijalna muzika. Kaže šta je ovo, odakle vam ovo. Pa kaže mesar, kaže ima neki sanduk, ima te papire pa uvija meso u to. On kaže, gde je taj sanduk, gde je taj mesar, odjuri tamo i otkrije posle 100-200 godina Bahovu pasiju po Mateju. Jedno od najgenijalnijih dela svetske muzike. Tako papirima negde u nekom sanduku, u nekoj mesari je stajala Bahova pasija po Mateju. To može u muzici, ali ne može u pozorištu. I tako je Buba Uhu preživela sve. Tako je. Sve je preživela Buba Uhu. Samo tako pozorište preživljava. Jeste. Mi ne možemo danas da gledamo nijednu Molijerovu predstavu, ali Bahovu pasiju po Mateju možemo da slušamo, da radimo šta god hoćemo, jer je Mendelssohn to pronašao i to je sačuvano. Iako je bilo u sanduku, ali nemamo Molijerovog ubrženog bolesnika u sanduku, nikakvom. Nema ga, gotovo je. Nemamo Šekspirovog ili Bekonovog, više ne znam čije, Hamleta, onog iz Glob teatra. Nema, to je prosto nestalo, moramo ponovo da uradimo. A kad napravimo, moramo da držimo da živi. Što je moguće više, pa i kad umre, da se oživi preko dece koja to preuzimaju. I to ste uspeli. Eto, zato mi radimo Bubu Uhu. Buba Uhu i dalje živi. I ne samo što živi, nego, ako nisam ponovio, 22. februar, Sava Centar. Ljubiša, zvonit će mi telefon posle ove emisije, to sigurno. Neće. Kod nas je sad usvojeno pravilo. Nekada, kad si ti bio dete, kad smo mi bili mladi, tad je to bilo strašno telefoni, pa da li može, da li ne može, kontroverzno, pa ovo, pa ono, pa skida se s repertoara, pa se zabranjuje, pa ne može izaći članak u novinama. I onda mi odemo na zapad, kod naših prijatelja raznih, od Amerike, Australije, Engleske, Nemačke, Italije, oni kažu, kako ste vi srećni? Kako smo mi srećni? Ratujemo s partijom, s policijom, sa čudima, sa urednicima, sa ovima. Ma kaže, vi ste srećni, kaže, tamo je to važno. Kaže, tamo se neko oko toga nešto grči, bori, kaže, vi pobeđujete, gubite, pod opresijom ste, ili ste se izborili za ovo, za ono. Ovde kod nas, kaže, sasvim drugi sistem. Uopšte, kaže, se prave da ne postoji. Kaže, ovde u Americi, kaže, oni vas samo sklone, kaže, uopšte se ne bave vam, možete raditi šta hoćete, nema vas u novinama, nemate ni kintu nikakvu, ništa, ne postojite i čao, oni su to rešili. Znači, sad je ovde počeo taj sistem koji je nekad bio na zapadu. Ovde više nikom nije stalo. Telefoni ne zvone. Ti si umeđu vremenu bio u Americi, pa nisi primetio. Ovde je došla Amerika. Dobro, ajde, vidjet ćemo. Mnogo mi je drago da ste bili kod mene. Puno sreće. Pozdravite mi sve divne ljude u KPGT. Pa pozdravit ću, ali i ti da ih pozdraviš. Nego šta ću, to ja dolazim i to je sigurno. Hvala vam još jednom, želim vam dobro zdravlje. To prvo. Hvala. I pozdravite mi sve. Veliki uspeh u ponedeljak. 22. februar, Buba Uhu, spektakl, događaj godine. Hvala još jednom. Gledali ste 30 minuta, za sve vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem YouTube-a ili Facebooka, samo ukucajte Dejan Jelača Show. A za sve one stare emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a i pogledajte sve stare emisije. Hvala što ste bili sa nama. Laku noć.